7, good game sir, good game sir. Da, vrat. Znači, zašto? Samo da sam to odigrao, e, onda bi kokali kokice. Dobro, nema veze, znači kako skoče, teraj vozi dalje. Španski gambit, dobro. Da vidimo kako igra čovjek španski gambit. Stekač F3, dama je 2, dama je 2, kralj je 2, da kažemo, jednaka pozicija. Dobro. Jednaka pozicija. Jednaka pozicija, da vidimo kako ovaj GM igra neke pozicije, što ti kaže. Da vidimo kako GM igra neke pozicije. Vidimo kako GM igra, dođi mi velemajstore, dođi mi velemajstore, čekaj stani da se prepakujem, čekaj stani da se prepakujem, skakač C4, skakač E5, ove remije su 10% slučajeva, da, ali u 80% slučajeva, neko, ne odmah, ali dobro, čekaj stani da se prepakujem, naravno da mi ne daš da se prepakujem, naravno prijatelju moj da ti meni ne daš, čekaj stani B3, LB2, drži vodu dok majstori odujete. Čekaj stani drži vodu dok majstor i odujete. Čekaj stani drži vodu dok majstor i odujete. Skakač E5. Čekaj stani skakač E5. Beli nikad bolje jete. Kako beli nikad bolje? Pa valjda treba da budem bolje, a ne nikad bolje jete. Čekaj stani prijatelju kako nikad bolje. Pretim ovde, visi tu. Čekaj stani visi vama. Čekaj stani dolazimo nama jete. Pojedemo ovog, igramo završnicu. B imaš belog lovca, stavim sve na crno. Može? Igramo ti ja prijatelju završnicu. Ti imaš belog lovca i ja stavim sve na crna. E, sad možda igramo. Pa, dobro, ajte. Takni me, takni, polako se primakni. Nežno dodirni, djavole, nemirni. Čekaj, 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 stani polako. Čekaj, stani polako. Čekaj, stani polako. Kako da se prepakujem? Sad je samo cigla, kako skinuti? Dođi kod ekija. Pa da, čekaj, stani samo da stavim sve na crno, on ima belog lovca. Čekaj, stani prijatelju. Samo da stavim sve na crno, jer imaš belog lovca. Vidi ovo, brate, mene čovjek se ne boji. Pojedem, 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 pojedem. Pojedem, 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 pojedem. Šta je ovo? Tu, na tri, pojedem, skloniš se, vratim tu, dobro, pojedem ovog i dođem ovdje. I sad ti dokazuj do sutra, brate. Sad ti prijatelj dokazuj do sutra. Uzet ću ti lovca. Na A3 skakaš D7, pomeri se skakaš C5 i na A2 skakaš B3 i predaš odmah. To smo se složili, dobro, treba vozi dalje. Pojedi C5, pojedeš i C5, pojedeš i C5. Hvala ti puno, hvala ti puno, hvala ti puno. Hvala ti, hvala za sve, sve, sve. Sutra s tobom neću biti, odnosi me živo dalje. Ja te volim, ali šta mogu, sudbina me na put šalje. Vidi ovo, brate, ovi GM se ne boji, brate, ovi GM se ne boji. Pa može, pa gde sada predaš, brate. Prijatelju, gde sada predajete? Gde sada preda kad smo tek krenuli da igramo, brati? Prijatelju, moj, gde sada preda kad smo tek sad krenuli da igramo, brati? Gde sad, prijatelju, da preda kada smo tek sada krenuli da igramo? Čekaj, bre. Ja ne znam čemu se ti, prijatelju, nadaš u ovoj poziciji. Stvarno ne znam, prijatelju moj, čemu se ti nadaš u ovoj poziciji? Da padne plafon, da padnu dva plafona, brati. Visiš ovde, prijatelj. Visiš ovde, prijatelj. Ne znam čemu se nadali. Dobro, imam pravo čovjek da živi u veri nadi. Vrati se ne na vrati. Vrati se ne na vrati mami i tati. Nalazi neku lepu kontra igru, nalazi. Kad odigra F5 u španci, kad igraš F5, pa dobro, ima pravo velemajstor da igra to. Znaš kako se kaže? Ima pravo velemajstor to da igra. Pazi, ima pravo velemajstor to da igra. B5, čekaj stani B5 u tikvu, čekaj stani B5 u tikvu, da pojedem, pojedem, čekaj stani pojedem, pojedem. Pretim tu, pretim tu, pretim tu, pretim tu, pretim tu, samo kažem šta su mi ideje, motivi, ideje, planovići. Čekaj, pojedem tu, pojedeš ovdje i pomerim se i predaš odmah, dobro? Bacilo je sve niz reku, ja ne mogu to, posle tebe nijedu nisam tako voleo. Bacilo je sve niz reku, ja ne mogu to, posle tebe nijedu nisam tako voleo. Dođi mi velemajstore, još to volim velemajstore, mnogo volim velemajstore, još to volim velemajstore.
Joj, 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 ma bilo bi njoj. Joj, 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 joj. Joj, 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 lepa proti velemajstora. Lepa proti velemajstora. Nećeš vodi velemajstora, gdje igraš ovo dalje, brati? Velemajstore, ceo sve te gleda, brati. Dobio velemajstora, piši tamo, sunce da i poljubim. Lepa proti velemajstora, eti. Avo, brate, mili, šta te? Joj, kako treba igrati španski gambit protiv velemajstora. Znači, zapamtite, kako treba da igrate španski gambit protiv velemajstora. Piši tamo, good game, sir. Dobro, nećeš više, dobro. E, samo da vidimo, prijatelju, fide za supu koliko ti imaš, brate. Good game, sir, brate. Prijatelju, samo da vidimo, prijatelju moji, koliki je tvoj fide za supu rating. Nemoj poslije da bude denje ovakav, denje onakav. Nemoj poslije da bude. Nemoj poslije da bude denje ovakav, denje onakav. Znaš da ljudi pričaju, znaš da ljudi pričaju da sam ovakav, da sam onakav, da sam najgori od sve dece. 2447, 70. godište, 474, 471, izvjetno, dobar, dobro. Good game, sir, good game, sir, naravno, eto. Naravno, uvek, i kad izgubim, i kad dobijem, uvek ću reći good game, i to je to. Joj, lepa proti velemajstora, lepa proti velemajstora. Dođi mi, velemajstore. Už to volim, velemajstore. Te ja dovatim, sine. Te ćeš, samo čak i stani, samo polako. Samo nam i posle da bude, nisu mi javili, brate. Nam i samo da bude, nisu mi javili, jete. Ovo je jak, sunce ti poljubim, jete. Ćo ti, nemoj da skidam kajše. Čak i stani, nemoj da skidam kajše. Čak i stani, Srbi mi dlan. Biće barić sam, pobeže, pa beži, zemljače, beži. I čista strategija. Znači, ostade loš lovac protiv mog magarinja. Kako se smijemo i malina magarinja? Moj malina magarinja. Imam pravo da kažem. Imam pravo da kažem kako se smijemo i malina magarinja. I lepatica grada, brate. Sve zbog sira i F5 pešaka. Pa dobro, ima čovjek pravo, znaš, da se nada nečemu, brate. Da padne plafon, da padne nešto. Otkud znam, brate, šta će da padne, razumeš? Otkud znam šta će da padne. Pa da, moram leći, lepa partijica.